Nabavka robota samo je deo modernizacije opreme u tehničkoj školi. Njegova nabavka bila je neophodna za potrebe oglednog odeljenja otvorenog prošle godine koji školuje tehničare mehatronike. Robot je jedan, a u grupi ima 10 učenika. Sada oni rade virtualno, prave programe na svojim računarima i onda kad neko misli da je završio taj program, onda se isproba na robotu. A on je veoma vešt, čak bi ga i u domaćinstvu mogli koristiti kako ste videli. On je isti kao oni u industriji, samo što je manjih dimenzija. Trend 21. veka nalaže da se roboti sve više uvode u proizvodnju, tako da je danas oko 40% industrijske proizvodnje u Evropi robotizovano. U okviru predmeta automatizacije i fleksibilna proizvodnja učenici će već od aprila biti u mogućnosti da prve projekte rade pomoću robota. Učenicima ovo je sada jako interesantno, kao i meni, svima vama kao što sam video, tako da su jako motivisani da uče rade, a kroz ovakav zanimljiv projekat, oni uče i upravljanje motorima, mehaničku konstrukciju, mehanizme i tako dalje kroz ovakve industrijske, kroz ovaj industrijski robot uče i upravljanje i mašinstvo i elektroniku, tako da je to. Deo sredstava za nabavku robota obezbedila je škola pisanjem projekata, dok je preostali iznos obezbedila lokalna samouprava.